Pre toga malo o infrastrukturi, kad smo dolazili, rekao se da ćete ovde graditi česmu. Kako je situacija, voda, kanalizacija, put, struja? Ovako da vam kažem, ovog trenutka ili u ovo, da kažem, vreme u kome živimo, mogu da lično da kažem da imamo dobru situaciju po pitanju infrastrukture. Imamo jako dobru saradnju sa opštinom i mi svake godine pravimo taj budžet, znači godišnji budžet. Opredeljujemo neke naše aktivnosti prema opštini, oni nama za te stvari i sredstva sad, koliko je to u mogućnosti. Za ovu godinu mi imamo negde 120.000 opredeljena sredstva za infrastrukturu i svake godine imamo po nešto. Prošle godine je bilo 80.000, mi smo iskoristili da popravimo prodavnicu, da stavimo ovu nastrešnicu, da fasadu malo sredimo. Pre toga su sredstva bila opredeljena jedne godine za crkvu, druga godina je bila za sređivanje bazena, nešto oko fudbalskog stadiona, ne znam, asfalt smo dobili pre 5-6 godina, tako da uvek ima nekakve aktivnosti. Bazen, rekao ste, šta je to? Pa bazen, mi imamo tu seoski, da kažem, centralni bazen. To je bazen koji je sagrađen 60. godina, isto namena je bila nekada se tu napaja stoka. Sećam se, ja sam dolazio tu. Međutim, pošto sad da kažem, ajde, toliko stoke nema. Se kupaju sad tu? Kupaju se, deca su tu naučila. Mi smo svi su malo, iz malog svodola, mi se zovemo popularno maloselci. Aha. I svi su tu naučili da plivaju. Znači, mislim da ne može da rađete celo čoveka ko ne zna da... Ko ne kontroliš da... neko bazen? Pa to mesta zajednica ili omladinski deo. Da. Znači, dobro, to... recite mi voda. A što se tiče vodovoda, mi smo priključeni na gradski vodovod i to je okej. Okay. Mislim, imamo tu nekih problema, ali to su više tehnički problemi, ali odlična saradnja sa vodovodom, održavanje je odlično. Tako krenuli su kanalizaciju po selima, pretpostavljam da će jednog dana doći ovde. Pa, to je dobar, da kažem, predlog, dobar poduhvat. Ako tu uspemo, tu ćemo da budemo već bliži gradu ili gradskom životu. Mi imamo tu inicijativu, ali, kažem, sredstva su velika, pitanje koliko ćemo uspeti. Nadam se da, barem, probao sam ja kao odbornik, pre 12 godina sam bio odbornik, probao sam da sa mesnim zajednicama Veliki Suvodol, Blato, Kostur, napravimo zajednički neki... Da, deo vi, deo... Pa da se tu zajednički tu naniže takav je teren geografski da možemo zajednički da napravimo zajednički taj vod prema centrali, prema gradskom, da kažem, vodu. Nismo uspeli za sada... Teško se sela dogovara. Pa nije stvar dogovora, stvar je sredstava, znači treba, po meni tu opština mora da uzme, ili grad veću, da kažem, inicijativu i da nam tu pomogne. No. Nije tu stvar samo dogovora i finansijskih sredstava, znači treba napraviti plan i projekat i vidjeti šta su mogućnosti da se to odradi. Znači mi ovog trenutka mi ne znamo, mi to samo gledamo i vidimo sa naše Google gledanja, međutim možda nemamo tamo mesta za priključak, ne znam, cev koja treba to napraviti, da li je... Tehnički... Doće valjda vreme. Tako, nadamo se i to bi bilo pravi. Trafostanica u centru sela, pretpostavljam, struja sve u redu, telefoni. Pa, šta da vam kažem, što se tiče struje, jeste tu... 21. vek, da mnogo... Pa, trafostanica je 80. godina sagrađena, verovatno je malo pojačana, da kažem, ta snaga, jer u selu se povećala potrošnja ili potreba za strujom. To je nekad drugačije izgledalo. Međutim, smanjio se i broj domaćinstava, pa smo tu negde. Ovo trenutka možda i nema problema. Ali pošto sam ja elektroinženjer, u tom delu se razumem, mislim da distribucija ili ne znam, ministarstvo energetike nije uložilo mnogo sredstava u obnovi, da kažem, svih ovih stvari. Ovo je 60. godina, znači selo je dovelo struju, napravilo bandere, pravilo neke krečane da proda da bi... Vreme entuzijazma. Da bi kupili, da kažem, bandere, da to postave, da dovedu, ali to se dalje od toga nije mnogo maklo i plaši se da u nekoj budućnosti tu ipak ne dođe do nekakvih problema koje ćemo da svi mi osetimo koji budemo živi u to vreme.